istina o Instagramu. Facebook je predvorje pakla, ali Instagram je instant pakao. Ljudi nikada neće biti svesni koliko im je svest uništena pod svestno pomocu Instagrama. Mesta koje služi samo za poziranje, i apsolutno ni za šta drugo. Fokusirana na prolaznost koja je utopija. Svest im je fokusirana ni na šta, i to podsvesno to je nesvesno. Ljudi danas nisu svesni svoje nesvesti, a to je cilj Instagrama jedino na šta Instagram pozitivno utiče razvojega to je gordosti, preha svih prehova, a ljudi ništa ne dobijaju. Nikakvo svoje mesto pod nebom, samo privid da su živi ako postave svoju fotografiju, ili pozerski video. Potpuno suprotno od stvaralaštva, kreativnosti, koje je zapravo cilj, i suština postojanja svakog čoveka. Čovek je kreacija, i stvoren je da stvara, a ne da se slika, pozira i pokazuje. Rezultat je potpuna nezainteresovanost čoveka ispranog mozga, i odsustvo u realnom životu, i okolnostima tri tačke.